Kašljem, proba da me u plućima, grebe me grlo, imam temperaturu, testirao sam se na koronu i negativan sam. Kako je to moguće? Ovakvu priču sve češće možete da čujete. Da li je stvar u tome da su testovi nepouzdani ili jednostavno nije svaka prehlada znak da imate COVID-19? Epidemiolog dr. Predrag Kon rekao je da je oko 20% građana Srbije bilo zaraženo koronom, a da za to nema potvrdu na nekom od testova. Mnogi su imali blage simptome, neki uopšte nisu imali simptome, a dobar deo ih je virus preležao na nogama. Ako se u jednom danu potvrdi 6000 slučajeva, to znači da ih je tog dana zaraženo 10 puta više, a da to i ne znaju ili nemaju potvrdu da su zaraženi, objasnio dr. Kon. O asimptomatskim slučajevima govori infektolog profesor dr. Dragan Delić. Postojanje asimptomatskih slučajeva je generalno dobro jer onaj ko prođe asimptomatsku formu, njemu ostane imunitet, a sazna da je bio bolestan tek kada se testira i otkriju mu zaštitu na takozvana IG tela protiv određenog virusa. Na taj način se povećava i kolektivni imunitet, objašnjava Delić. On kaže da se virus luči 2 do 3 dana pre nego što počnu simptomi, dok je dan pred sam početak simptoma najveća koncentracija virusa.